Ćao svima, dobrodošli na kanal In The Kitchen s Japancem. Danas nećemo ništa spremati jer nas mrzi. Ali ćemo zato probati nove proizvode. Nešto kao korni big. Nešto kao brunžita, neki barovi. Barovi. Da, inače ovo je kamerman od prošlog videa. Ja sam Irena. Irena. Da. I imamo 8 korni big barova bonžita, šta li god. To je nešto made in Germany, Schwartauer Werke. I imamo neke dečje sokiće, naravno mi ne volimo sokiće, ali eto imaju Disneyjeve likove po sebi i morali smo da kupimo, da probamo. Ne, to sam ja namerno izabrala, zato što mi kad smo bili mali, sokići su bili isključivo u ovakvim pakovanjima. Do duše, tada su dolazile i slamčice besplatno u sto, sada toga više nema, nego ovde sa strane imate kao da ocepite, pa slamčicu kupite sam. A ne! Izvinjavam se. Ovo je inovativno nešto. Ovde unutra je slamčica. Ovde unutra je slamčica i vi ovo kada ocepite, to ćemo pokazati. To smo sad videli, dobro, to ćemo pokazati, to ćemo pokazati, idemo red. I imamo neko kao moderno pakovanje sukića, kako se zove? E, ali to su patrolne šape, to vam je kod dece sad najpopularniji crtani ili kao neki serijal, to sam ja videla isto i onda smo uzeli, bilo je samo dve varijante. Pa ajde da probamo i to, čisto da vidimo kakav je ukus, da li to valja nešto, da li je to isto kao i ovaj sok za odrasle ili je neka voda, baš tako da se izrazi. A ovo je šampanjac sa čokoladicama. Najvidnija stvar u videu. Da, koju smo kupili samo zato što je šareno veliko i jeftino. Ne, to uopšte nije jeftino, to je vrlo skupo. Šta je sad? Pokaži još jednom ljudima. To je vrlo skupo, unutra su Milky Way, Twix, Bounty i tako razne još druge čokoladice. To pakovanje vam je inače pred novu godinu bilo negde oko 800 i nešto dinara. Možda čak i do 1000, ajde sad da vas ne slažem. A sada u tempu je bilo 300 dinara i ja nisam mogla da odolim, pa sam ga ščepala, rekao ajde. Da probamo, konačno. Nadam se pa tako izgleda, da još uvek i valja to što je unutra. Ajde izbereš, ti da izbereš. Ili ćemo? Da. Evo banana, moramo za bananu prvo da se uhvatimo. Dobro, samo pokaži. Korni big banana. Ajde. Idemo, otvorimo. Dobro. To ima i čokoladu kao dole. I izgleda. Miriše na bananu. Da, stvarno miriše na bananu. Miriše kao, posjeća me, nije čokoladna bananica, nego više kao onaj sladoled, kao... Ovo je skroz. Sa bananom. Ovo je stvarno. Ovo je stvarno da. Ovo je vrhunsko. Ovo je stvarno da nikad nisam probao i da. Čokolada, banana, dobro, odvratno ima med i još neki druge svačiće. Trebali smo ovo za kraj. Dobro, nemoj sad tako napred, možda su ove druge još bolje. Ja, da, nismo rekli samo jednu stvar, ja se izvinjavam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 su ovako velikih, znači od 50 grama, ta varijanta. A ovo je neki specijal sandvič. Da, izgleda kao onaj sandvič sladoled. Korni milk, klasik, dark white. Kao pingvin onaj od, kako se zove ono beše? Pingvin ono kao... Zaleđeno, kinder pingvin, e da. Pingvin. Pa dobro, pingvin je zato što je zaleđeno frižiderom. A ovo mi deluje kao neki oreo nešto na tu temu. Dobro, ajde sledeći. Ajde doćemo nije prosto. Ajde imam sad ja pravo da biram, ti si izabrao prvi. Evo, ti ćeš izabrati ovo. Ti si izabrala peanut chocolate, znači kikiriki čokolada. Znači to je verovatno kao neki Snickers sa žitaricama. Isto malo dole čokolade, ovo malo gore. Ali svi mi dole čokoladu.
A dobro, ne znamo, ne znamo dok... Ovo su kao energetski barovi oni. Dok sve ne probam. Ja bi to tako okarakterisala. Pa da, i miriše na... Da ti daju miriše snagu. Miriše na kikiriki. Kad bališaš ovako kao ja, pre spremanja videa. To je scene pre spremanja videa. E da, ja se izvinjavam, samo ovo nismo cenili. Za sada, ova banana, znači, 10+, bukvalno 10+. Za sad. Ja sam ne zaboravila šta je ovo. Aha, ovo kikiriki čokolada. I ovo je dobro. Ima stvarno dobro. Ovo je gorčije. A ja nisam toki ljubiti kikiriki, a ovo... To kao onaj... kako se zove onaj peanut butter, onaj kao krem od kikiriki, a... Što su i oni maci su ludi za tim. Meni je ovo petica. Meni je ovo. Uopšte mi se ne sviđa. To što se tebi ne sviđa, to je tvoj problem. Dobra, ne nadam se inače sve sviđa. Pa, ne baš. Da. Verovatno će se oko uvijek. Ne znam kako ću to pročitati. Corny big nuts. Ili ti lešnik. To si sledeći iz obavezda. Da vidimo. Dobro, očigledno ja neće imati pravo da izgleda. Vidiš da nema čokolade. Vidiš da nema čokolade. A nisu svi izgleda čokolade. Nema čokoladice. Miriše na nac. Nac da miriše, na pa daj meni da ja pomirišem. A, ovo miriše. Uuu, smrdi. Bukvalno smrdi. Grozno je. Kakav je ukus? Lešnikast. Ima čak i nešto. A ne, ovo jeste lešnik da ukomadu. Učinilo mi se da je ovo kao brusnica, ali nije. No. Kod ima kokos, ima kokos. Ne piše nigde kokos, ja sam kokos. Ne, nije kokos. Nije, to zove neke žitarice. Ovo... Nula. Za obići. Miris nula, ukus nula. Znači, ovo je trojčica. Trojka. Meni je nula. Meni je bukvalno nula. Ajde, trojka. Da. Ako uopšte... Čokolada. Sljedeći smo izabrali čokoladu. Dobro. Zajedno smo izabrali. Zada, ja. Ja sam dobila mogućnost da izaberem. Ovo opet ima čokolade. Da, inače ovo nema čokolade, pa verovatno i zato bez čokolade. Čokolada koja miriše na karamelu. Da pomirišem? Na karamelu miriše. Pa to jeste priliveno karamelu. Šta je pisalo? Pa dobro, da, ali ti ne čitaš druge? Piše samo čokolada. Pa dobro, pretežno kao mali sastojak je čokolada. Meni piše čokolada i očekujem čokoladu. Izvinjavam se, molim vas. Ko proizvodi taj, kako se zove, korni da pošalje Nenadu jedan paketić samo sa čokoladom? Pošto je ono opterećen čokoladom. Sve u obliku čokolade može. Schwartauer Werke. Made in Germany. Ako nas čuju u Schwartauer Werke... Pošaljite, bar jedan mali paketić samo sa čokoladom. Neka, a ako kažu čokolada, neka bude čokolada, a ne karamela. Ne volim nešto karamelu, tako da... Ne. Trojka. Ništa bolje od... Tri. Banana je hit za sada, znači... Nismo pretrali, da. Šta si dalje izabrala? Brownie to je... Brownie. Korni brownie. Ja imam veliko očekivanje od brownie. Ajde. Ovo je slano nešto ima. Pa, to je kao verovatno salti karamela, ona, ili kako se to već zove, ono... Kako god da se zove, više neće kupovati, ali ova banana... Bananu ćemo kupovati stalno. Znači šta smo rekli, brownie? Oho! Brownie je kao pravi brownie. Ovo izgleda onako baš čokoladičasto brown. Sija ove bobice neki ima nešto. Već mi se sviđa. Da pomiriš. Ne miriš, baš nešto najbolje.
Miriše na nešto... Miriše kao na nešto... Se porelo. Kao na... Ne. No, kao... Znaš šta što miriše? Neki začin, ona nije biber, ne, nego... Ne, ne. Ovo miriše na onaj kredenac u selu, babin, koji nije otvoren onu godinu dana. Bože. Stvarno mi miriše na to, majke. Što samo malo... Ovo je dobro. Da, Bože, ne da mi, vidi ga. No, veliš? Ne, ne, da, to je samo da probaš, a ne da pojedeš na sve. Moram detaljno da probam. Znači, ne sviđa, upravo taj miris koji ima, ima i taj ukus tog. Ne, ima ukusa. Nazovi začina. Ne, lažem mi ima majke mi. Lažeš. Ne, nego njemu sve što je sa čokoladom je fantastično, pa makar stavili unutra i krastavac, on bi ga pojao. Slagala si svih 7 subscribera do sada. Ovo je, okej, okay. Jeste miris malo... Meni je takav miris. Miris odbija, ali... Dvojka. Mhm. Ajde da ne budem baš ono prestroga, pošto je nas najgori, ali ne, ovo je dvojk. Ne. Meni dvojk. Naša prva svađa. Ej, jo, molim te. Naša prva velika svađa. Šta ti daješ? Ovo jaka še. Ova sedmica. A sada ću ja izabrati. Šta ja, molim te, očne. Kremberi. Ili ti ribu? Ona nema čokoladu. To i nije neki minus kad je kremberi u pitanju. O. Dobro miriš, to je mi se sviđa. Miriše, miriše na haribu. Da, znala sam. Na gumene bombone. Žvake. Ili kao da, ne kao gumene medvediće, stvari da upravo si. Haribu, gumene medvediće. Medvediće, medvediće, medvediće. Da, to će biti tu negde blizu. Mislim da će ima dosta banan... ovih evo, aplikacija. Suvih. Mekano je, savija se. Ovo je baš kao bonžita. Hajde probaj. Hoće malo da uživamo miris. Ovo je najbolji miris do sada. Sa bananom je. Rame uz rame sa bananom. Može čak i malo bolje od banana. To je puno i prepuno svega. I prvi put da vidim neki kao taj tipa bonžita, ona Vitanova, pošto mi to sve živo kupujemo, ovo da sad nismo probali. Prvi put da vidim da ovoliko ima, na primjer, evo, kao te brusnice, mislim. Ovo i banane su stradali odmah. Ovo će biti, što se mene tiče, devetka, zato što je banana definitivno pobedila. Malo kisakasti ukus, nego što sam očekivala, mislim da je malo više slatko. U mene se to baš sviđa, da. Malo više kiselo. Kao, u stvari, ovo više ima kao kisela jabuka da je unutra stavljena pored ove brusnice. Ti si svaki bolja po pola. Znači, verite da će on posebno pojede svih ovih. Ali to je milk, aha, pa piše milk. Sa... Ima dark and white i ima klasik. Dark and white, klasik. Spogodite. Valjda. Malo su malo napravili. Početi su mi plastik. Da, zna se ko će početi plastik. Ajmo prvo plastik. Hoćemo, tako. Ajde. I ti si htjela prvo plastik. Mislim pa ako od njeve tako osvira na to. Ja, to izgleda mnogo bolje nego na slici. Izgleda mnogo bolje nego na slici. Kako se lepo da otvorim, ali da ne rastuje. Da su one kao onaj sladoled sandvič. Wow. Wow. A, da. Nadam se da će biti nekog lepog ukusa. Da se ne da izgleda se mogu čarom. Izgleda sasvim okej. Okay. Miriše... Neodređeno. To ne, miriše kao onaj patiš manje od torte i to... Patišpanj. Patišpanj, izvinjava se, ja nisam baš... Patišpanj je malo. Da. Jel? Dalje grit. Samo kad ti nastavi. Aj mi da gritnem. Ovo poslije neki stari keks. Ne znam na koji. Ne mogu sad. Ali dobro. Ovo je skroz dobro. Ovo je krem je strava.
Pa zato što je unutra ono kao... Ima ga, ima ga. Podsjećate na stari keks zbog tog fila belog. Mhm, mhm. Na one kao kolutiće, pa što ima unutra kao beli onaj kao fil. Dobro, za mene ovo isto devetka. Odlično, ovo je... Devetka. Ovo je rame uz rame sa... Šta smo rekli? Banana. Mislim da nije ovo čokolada, neće biti loša. Uvijek je klasik najbolji na kraju. Znači, ostalo nam je dark and white. Znači, tamni i beli korni big sandwich. Ovo izgleda... Ovo malo tamnije od klasika. Da, ovo je nešto kao... Ovo izgleda isto kao... Nešto kao... Mislim, boje. Ne, ali apsolutno je ista ta perforacija na ovome kao i kod ovog. Brownie. Apsolutno isti izgled. Da, s tim što je brownie za sad odličan, a ovo isto obećava. Brownie je smrdljivi. E, pa jeste. Viš da si renesiš. Mislim da je to taj. Pa da, to je to, ja to neću probati, meni je to ono. Šta sam bila rekla, dvojka, trojka, nećem se sada, izvinjam se, zaboravila sam, ali... Ovo je malo bolno. Možda ga vadi samo... Pa to, da ti kažem, kao biber, brate, ima ukus i onda sad eventualno to što su dodali taj deo kremi, kao to je to. Moraš da proći. Bolje, bolje. Pa vadi ga deo kremi, da li taj kao mlečni krem. Probaj bolje mnogo. Ali ja, prvo osjećam... A bolje nego što je ono. A bolje, ali što je najbolje, vi prvo osjetite taj miris. Prvo osjetite miris tog... Ja ću reći da je kao biber, znači... To se jede napolju na vetru. Ubi Bože. da ne osjetite. Ne, zapušite nos, pa gricnete i onda je strava. U prevozu, recimo. Prevozu nemožda prevoza. Pričat ćemo vam jednom našim doživlje iz prevoza i ljudi koji obožavaju da jede u prevozu. Ovo je nikad šestica. Nikad neće biti jasno. Šestica, ukratko. No, za mene, rekla sam dvojka, trojka. Ubedljiva pobjeda, znači banana. Da. Što se mene tiče, ja bi samo ovo kupovala, ove druge ne bi kupila ni jedan. A ne. Mogu da prođu, da, ali opet ubedljivo, ja kad bi sada bilala. Klasik. Ovo je meni, ovo je okej. Klasik, sandwich choice. Okej je, super je, ja volim to voćno, ali je prekiselo za moj ukus. Previsoki standard. Pa da. Da, prvo moderno pak. Kako se zirekla se zove ovi? Patrolne šape. Kako? Patrolne šape. Patrolne šape. Na X. Ali nisi rekao glavnu stvar. Znači, borovnica i multivitamin. Nikada u životu nisam podnosila multivitamin sok. Ali to izgleda svuda sada ovaj. Evo i ovde isto je multivitamin. Multivitamin mi je ostao u lošem sećanju još od 90 i neke. Evo, imaš priliku da obnoviš sećanje. Sigurno. Da pomiriš nam? Ne. Daj meni moju čašu. To je tvoja čaša. A rekao si da ćemo imati dve čaše. Rekao sam da ćemo imati dve čaše. Što da mešam, tako se ne mogu da ustajem. Uuu, pravi one multivitamini sećanja. Egzotik, bolje rečeno. Malo je gori. E, ali znate šta? Ajde, probaj. Ne, probat ću, nego samo da vam dam opis kratki, sad vi to ne možete da vidite koliko god ja približila. To mi je ono voda i onda šećer se, kao pola kašćice. Pliva nešto naranđasto u njemu. Mislim, i sad vi date ovo detetu kao strava. Ovo, ja ne bih dao detetu. Ja toliko ne. Slatko da je... Ako ne voliš dete, slobodno može. Može, da. Borovnica. Tekom tuđim detetu. Tekom tuđim detetu. Ne, šalimo se, mi volimo decu, zato ne dajemo deci ovo. Mi ćemo... Ne, zato smo to kupili upravo da probamo. Da vidimo... Borovnica ovaj... miriše na... Da li ti je sokovi za decu? Ne, probimo. Dobro, ajde, on liči kao onaj sok od borovnice, kao što je... Malo izgleda gazirano, što je najgore. Nešto pucketa, da. Pucketa, da. Pucketa i dalje. Ima roze ukus. Pucketa.
Bukvalno roze ukus. Dobro, ovaj bar ne izgleda kao voda. Ovo je obojeno onako full. Ovo je još, ovo je ličin onaj sok od borovnice što kupuje ti za sebe. Ovo još može i da prođe. Nije toliko slatko. Znači, onaj multivitamin smrt, znači šećer, ubica. Ovo, još i da razmislite. Kao? Jedino me brine to šuštanje, mislim, ono, ali... Kao? Zaslađeno vode, ništa. Ne, nije ošte zaslađeno. Ovdje lažeš, to je kiselo, kao borovnica, znači sok od borovnice. Od borovnice, izvinjam se. Od 0 do 10? 0. Nula i s moje strane... Borovnice trojka. Trojka? Pa trojka, nisi neću dati zato što... Ti baš voliš sok, ovo je jedno. Trojka ne. Zato što je približno soku za odrasle od borovnice. Hoćemo... Imamo... Šta? Hoćeš multivitamin? Ajde prvo multivitamin. Ajde, raspusti. I što je mi ostalo ovo? Sad namjerno neće da mi kaže, vjerovatno mi je ostalo. Evo ima ovdje ovo. Korn između zuba. Pa nije već. Sklonu, sklonu. Pa baš ti hvala. Evo, znači tu ima ovdje ovakva mala perforacija i evo je slamčica ovdje ispod. I sad ćemo da otvorimo to. Napravimo preveliku rupu. Odmah da vam kažem, slamčica znači je... Slamčica je... Evo je. Aj, vadi se. Wow. Pa, vadi se. A ona je direkt u soku mokra, tako. Evo. Ne, samo prvi deo dole je mokra, ovo je. Ako nisi okretala ovako, onda su ovo gore. Evo. Čak ima neki ukus. A isto je multivitamin, jel? Da, ali nije ono kao... Ono, voć kasti ukus. A ne, ovo je stvarno dobro. Znači nije osjeća šećer, znači nije slatko, kajsija nešto. Više se osjeća i mango i ova i pomoranka kajsija, i kajsija. Ali ovo je stvarno dobro. Ovo su Mickey Mouse i Mini jabloko. Jabloko nektar. Mickey i Mini. Tum, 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 tum. Najveći doživlje. Ovo se bolje otvoreo. Wow. Najveći doživlje. E sad pa? Eto. E, ali dobro. I kad smo mi bili mali, bilo je ovdje na sredini ovako nacrtan krug i kao probodio ovdje. Bilo je šilja taj probioš, a ne ovdje. I onda, jeste da, ali veći to ti suri. Znači, ja se sećam vrlo kao traumatičnog doživlja, kad god probušiš to, mokar si. Dobro, jako super. Ovo bi možda i dalje. Da, jabuka. I sada, jup. Ovo još nije loše. Ja se ovome najviše radujem. Doduše, ovo, ja sad, posle svih ovih slatkiša, neću probati. Probat ćemo Nenad. Ne da se radiš mnogo da ne oboriš ovo. Mislim, ovo znamo, u principu, ja bar znam, uho svih ovih čokoladica, a Nenad će vam ovaj... E? Izvršiti tu degustaciju. Ja, pa se stvarno nema dobro. Neću, dobro. E sad ovo piše da se otvara u dozu, to sam slučajno video sada. Da vidimo da li sam dobro pretpostavio. Cepi. Pa to cijelo mora. Aha, pa dole se otvara. I onda... Aha. Izvolite. E, ali čekaj, ali mogu ja sad da predstavim svaku čokoladicu koju ja ti ćeš da probaš? Šta sve ima? Hajde. Ovo ćeš mi dozvoliti. Izvolite. Mali Milky Way Crispy Rolls. Opa. To je dobro. Onda... Samo malo da kažem. Dove sapun. Ovo ne znam šta je. Ovo je... Karamela. Da, karamela. Ajde. Imamo za noć veštice. Da. E, onda... Mars. Klasika. To je fenomenalno. Svi znaju Mars. Snickers, nemam šta da pričam. Znači, Snickers. Bounty, moj najomiljeniji. Znači, ja od svih tih čokoladica Twix i Bounty, ali prvo Bounty, pa onda Twix. Što? Teasers. E, ovo Maltesers ili Malteser, to su sad uvezli, ovaj, to sam baš danas čula da se konačno te
čokoladice, bombonice, svašta nešto oni rade, to čokoladno. Da vas ne slažemo i sad, baš da ne lupetam, ali znači to je, to pretpostavljam da je dobro, pošto kažu svi da je strava. S kim si ti pričala ovaj teaser? Ja sam to danas videla na Instagramu. A? Da je stiglo kod nas. Kako nema Fix? Moj ima najavljeni. Fix, evo da Fix. E, pa nije, pa je Fix, Fixić, to je ubedljivo isto, znači Bounty Tix. Karamelu ćemo odmah. Strava. Izvod. Pa nećeš sve ovo pojesti, bada ja, Bože, već se plašim. Znači, ajde, baš da vidimo, znači ovo, Twix. Meni je Twix desetka odmah da vam kažem, ne moram da probam, znači deset. Stvarno. Ja neću probati ovo čokoladice, ne mogu, već mi je dosta od onih. A šta, ako su ovo komadići onih što nisu uspjeli da... Jeste, pa da poverovati. Rinfuz, ali. Da, da, da. A nije, ovo mi je kao deo Twixa, mislim, ono. Ono nije deo, nego je ceo. Samo mali. Dobro. Dobro, Twix, Twix. Ne, da te neka bude po tvojim. A? Muškarca treba pustiti da misli da je on u pravu. Mhm. Ajde, vidimo taj tvoj teaser. Dobro, mal, ovo, to je to. Ti, to je teaser, mal... Da, ne. Što bi rekli Malteser, ali... A jeste, ne znam kako se čita. Pa ovo je Malteser. Nije... Pa, piše gore Malteser, a dole je teaser. Teaser. Da ti izaziva. Ne znam da li je to fokusiralo, jeste, nije. Nemamo bolju kameru trenutno. Pa mislim se da si se približio previš, ali... Ajde. Dobro, imaju ljudi ideje o čemu se radi. Pa izgleda kao pralina neka. Pa da. E, pa jeste da. To što sam ja danas videla na Instagramu, ovaj, Dunja Jovanić je baš pokazivala, dobila je paket, ovaj, pun tih... Ovako su kao kuglice čokoladne, pa punjen tim krispijem unutra. Okej. Okay. Petica neka. Petica? Ništa sve, da. Ajde, koliko imamo još? To da pa ne mogu sve da probam. Pa krit samo ne da pojedeš celo, niko te ne tera da pojedeš celo. On je, ljudi, on je ozbiljno shvatio da mora da pojede, znači, celu čokoladu. Znači, ako je... Sljedeće nedelje pravimo probanje jagnjetine. Pečenja, pošto neka to... Neka jagnjetina može, da. Ne, već Milky. Grinjec ni samo malo, nemoj da sad pojedeš ceo. A Milky Way ovako krugom, ali... Ne. Kako čovjek da ga ne pojede ceo? Ne, zato što Nenad ne bi trebao da pojede toliko čokolada. Nećeš jesti naredne dve nedelje čokolade. Mm. Evo izgleda strava. Ovo je bolje. A to je ta, to je Crispy Rolls. Crispy Rolls. Mmm. Ti veće 30 koluta, ja, očima. Nemoj toliko jesti. Ne, ovo je u redu. Plate, znači tebe čovek nemoj. Ovo je sam mnogo više lakoće prošlo. U, devetka. Pa, mi smo svi... Twix, Snickers, Mars, to svi znaju, to je... Ko, to je ko, desetka voli, to i da. Meni je Bounty desetka. Meni su to sve top. Meni su to devetke. Meni top. Ja obožem. Nije. A Bounty nisam probao 100 godina. A ti ne možeš beše koliko. A nisam ga volio dok mi nije zavrnjeno slatko. A što najgore, i meni njemu je zavrnjeno slatko, ali ne, ja, mi nismo ne, dole. Šta sebe radim? Uranim jedan je život. Našu ljubav. Bounty je meni vrh. Pogotovo varijanta kao taj sladoled Bounty. Nešto najbolje. Inače, da napomenem, ovo smo sve kupili sami od svojih para. Niko nas nije sponzorisao, ali mi vas molimo, pošaljite nam korni pig od banane. Morat ćemo na nemoško to zbog. Korni pig bananen. Bite. Ja nikad nisam učila nemački, tako da ne znam kako, ali bananen, šokoladen, bananen bite, korni pig. Kako se na nemočkom kaže ribizla? E pa to pa ću ne bi znala. Cranberry, mora da piše negde, ali... Piše na poljskom, ali sada ne trudim. Dobro, ovo je... Ako neko zna kako se na nemočkom kaže ribizla, nek nam napiše. A, nadam se da ćemo u sledećem videu ipak nešto više da spremamo. Danas ne mogu ništa. Ne možemo ništa. Ne možemo mnogo. Ne možemo, moramo da otvaramo prozore, da luftiramo. Da, zato što ja ne dozvoljavam. Moramo da luftiramo. Čim bude lepše vreme, spremamo nešto lepo, važno. Pa, već sledeće nedelje biće nešto lepo. Ali imamo, pripremili smo, evo ja da kažem sada, ovaj, još dva videa.
vešto vezano za kuhinju. Mislim, kuvanje kuhinju neke stvarčice. Biće neki haul, mini haul. To će vam biti posebno snimljen video. I biće nešto što se tiče tehnike. Imamo tako da je glupo uopšte sad ovo što pričam, ali ako želite da vam snimimo nešto što se tiče tehnike, možemo i to. Čim pređemo 10 pratilaca, menjamo telefone. Ne vedemo se više. Da. To je to, hvala, vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!